veče puno uzbuđenja, emocija i uspomena koje će ostati večno zabeležene i na fotografijama i u njihovim sećanjima. Učenici osnovne škole Jefimija proslavili su malu maturu. Ovo je važna prekretnica u njihovim životima i važan datum kada se uglavnom prisećaju svega što su prošli zajedno u poslednjih 8 godina. Uspomene su stvarno divne, proživjeli smo toliko dobrih i loših trenutaka zajedno svih ovih 8 godina, doduše sa nekim je 4, ali stvarno uspomene su divne i krivo mi je što se rastajemo. Kada kažu osnovna škola Jefimija, na što te to podsjeti? Pa na svoje drugare kojima sam prošao toliko godina i na druženje sa njima. Mislim, bila je mnogo i suza i smeka, bukvalno svega i nikad neću zaboraviti, jer su uvek bili tu za mene i svi oni, stvarno predivno mi je bilo s njima svih ovih 8 godina pa smo proveli zajedno i baš će mi nedostajati kad krenemo u sredu. Lepe uspomene, učenje, pogotovo drugari. Ovde sam imala mnogo dobrih drugara i zato će mi najviše biti žao što ću da napustim školu osnovno. Jesi potkrade neka suza večeras? Moguće. A za suze ipak nije bilo vremena. Trebalo je sačuvati šminku na licu i sakriti uzbuđenje, mada mnogima to i nije pošlo za rukom. Bukvalno su predivni, većinu njih nisam prepoznala jer nikad ih nisam videla u ovakvom izdanju i baš su oduševili su me kako izgledaju večeras. Izgledaš super, potpuno primereno tvojim godinama, ko se pobrinula za to? Ja i mama. Teško da obrati za maturu odeću? Pa i nije. Kakav modni stil je aktuelan ove godine? Pa zavisi kako za koga. Recimo za tebe. Pa za mene su haljena za maturu više nego od kombinezona, ja sam izabrala haljenu. Kažu mala matura, velika muka, da li se već zna šta dalje? Zna se, što se mene tiče zna se. Šta je to gde ćeš ti nastaviti, gde bi volela da nastaviš školovanje? Filološka gimnazija. Osnovnu školu Jefimija ove godine završava 112 učenika, a Senka Šalamon je učenik generacije. Tajna njenog uspeha ne krije se samo u knjizi. Nije samo učenje, nego i treba se i potruditi da otvoriti sva ta takmičenja i učešća i ići. Naravno, treba i voleti te predmete u kojima se ide i voleti školu također. Ne može se sve na silu, naravno. Na silu se ne može postati ni sportista generacije. Bojan kaže da su odricanja za ovaj uspeh bila gotovo svakodnevna. Pre par nedelja sam išao svaki dan posle škole odmah u autobusu za Beograd da bi stigao da treniram. Reci mi, hoće li te dalje školovanje odvesti u nekom pravcu sporta? Dalje školovanje će mi odvesti u sportsku gimnaziju, a nadam se posle toga DIF. Samo da kažem, čast mi je što sam sportiste generacije i to će mi dati pozdrav da što više i bolje treniram. 11 učenika iz Jefimije odlazi sa Vukovom diplomom, a 28 učenika nosioci su 40 posebnih diploma sa različitih takmičenja. Ovo je jedna uspešna generacija osnovne škole Jefimija. Našim malim maturantima bih poželela da hrabro koračaju kroz život, da budu dobri i pošteni ljudi, to je najvažnije. Da sačuvaju drugarstva, ova prava, iskrena, prva, da ih neguju čitavog života, to je ono najvažnije. Mala matura se ove godine u Jefimiji slavila nešto drugačije, uz DJ-a i žurku u kojoj su uživali i učenici i nastavnici.